Nadamo se da jesmo, vidjet ćemo sutra kako će to da izgleda. Protivnik kao i u prvom kolu, za Respekt svakako, ekipa koja je i klub pre svega koji je jako stabilan, koji traje dugo i na superligaškoj i na ovoj sceni, evo zadnjih 2-3 godine u prvoj ligi. Sigurno jedan od pretendenata za najviši plasman, bar po nekim očekivanjima svih koji prate fudbal u Srbiji. Jedna obaveza više za nas, jedan motiv više da, kažem, protiv jedne od najboljih ekipa sigurno u ovom rangu takmičenja pokažemo da smo kadri da igramo sa njima i da se takmičimo sa njima pre svega. Malo smo došli, mi dolazimo iz negativnog rezultata, iz poraza, oni imaju pobedu u prvom kolu protiv Zemuna, dosta teško ostvarenu, a mi imamo jedan poraz koji je više rezultatski bio ubedljiv nego što je bila objektivna slika onoga što se dešavalo na terenu, ali i da je suprotno, znači ambicije su iste, igramo kući, probat ćemo i daćemo sve od sebe da probamo da dobijemo utakmicu. Tako smo se pripremali, tako smo radili. Znamo neke njihove slabosti, nema ih puno sigurno, ali znamo da postoje neki momenti u igri i da postoje neke stvari koje možemo da iskoristimo i ako to budemo prepoznali sutra i ako budemo uneli još više energije i želje i te želje pre svega za pobedom, onda mislim da imamo čemu da se nadamo. Spasić je dobro igra te turnire tu da popira tu i ovim selima okolo, zabavlja publiku. A što se tiče ovih ostalih, pa dobro su, dobro je, to je sve u redu. Tih 18 momaka koji su išli u Kragujevac bit će u konkurenciji za utakmicu i sutra. Ono što sad mogu da kažem nije vezano direktno za utakmicu, ali imamo dva igrača iz inostranstva za kojima će se, nadam se, da ćemo uspeti da napravimo papirologiju već za sledeću utakmicu, tako da ćemo tu negde i proširiti taj roster i malo imati veću mogućnost da kombinujemo. I što se ostalih igrača, Filip je izašao iz povreda, išao je jedno 20-ak minuta u Kragujevcu, sutra bi trebao dobije veću minutažu i svi ostali su zdravi generalno, tako da se nadamo da će svako od njih, bez obzira na koji broj minuta dobije i koliko bude u terenu, dati 100%, jer samo takav pristup može da nam donese neki rezultat, jer znamo da je liga zahtevna, teška, da su i protivnici kvalitetni i nadamo se najboljim.